Dobroveče, poštovani gledalci. Gledate specijalnu emisiju posvećenu današnjim dešavanjima i brutalnom napadu na naše koleginice novinarke televizije Pink, Gordanu Uzelac i Maru Dragović. Napad se desio danas ispred zgrade televizije Pink tokom protesta Dveri. Jedna od novinarki Dragović napadnuta je sa leđa i udarena u potiljak, a Uzelac je nokautirana. Pristalice Dveri fizički su nasrnuli na Gordanu Uzelac na radnom zadatku dok je postavljala pitanja. Jedan od učesnika protesta je čak pesnicom udario novinarku, a obezbeđenje televizije Pink je brzo reagovalo i sprečilo dalje nasilje. Skup su obezbeđivali redari, a učesnici protesta blokirali su saobraćaj ispred zgrade Pinka iz pravca Vojno-medicinske akademije do bolnice dr. Dragiše Mišović Dedinje. Sada ćemo čuti gospodina Gorana Gmitrića, glavnog i odgovornog urednika informativnog programa televizije Pink, šta je rekao za Novosadsku televiziju o današnjem događaju. Gordana Uzelac ima potres mozga, a Mareza dobila takođe udarac u glavu i jedno rebro je napukao. Pa ja kao glavni odgovorni urednik, čiji su novinari znači bili na zadatku, na radnom zadatku, pre svega tražim da se svi od počinioca, neposrednog počinioca, znači brutalnog tog napada na naše novinarke kazni, ali i sami organizatori i inspiratori, jer ne smatram da je to bio slučajan i izolovan incident. Mi ćemo naravno, ovo što sam joj rekao, insistirati da svi, znači od izvršioca do organizatora ovog mitinga ili već protesta što je bio ispred Pinka, za ovo nasilje budu kažnjeni. Jedna je stvar da svi ne slažete sa nečijom uređivačkom politikom, ali ne možete reagovati nasiljem i ne možete promovisati nasilje i ne možete brutalno napadati novinare, a posebno kad je reč o novinarima i ženama. Znači, nije ovde napadnut bila neka tuča, pa je novinar slučajno zadobio udarac. Ovde je, znači, bilo, ciljano se išlo na novinarku, udarena je pesnicom u glavu i oborena na ulicu. I, znači, prisebnošću pojedinaca nije došlo do linča. Druga novinarka je takođe udarena u glavu i zadobila je takođe prelom, odnosno napuklo je rebro. Prema tome, mi tražimo da se ovi nasilnici i ovi koji su organizovali nasilni skup u ovom slučaju Dveri i Boško Obradović budu za to procesuirani i da snose sve zakonske konsekvencije. Jer su moji novinari bili na radnom zadatku. Na radnom zadatku i nisu ušli u neku gungulu gde je bila nekakva tuča, gužvu, pa su zadobili slučajno udarac. Oni su bili napadnuti, i to brutalno napadnuti. Znate, udariti žene pesnicama, pa znate šta, a ovamo propagirate, ta politička struja propagira nekakve tradicionalne srpske vrednosti. Pa ne znam da li je udaranje pesnicama upravo ta tradicionalna srpska vrednost. Mislim, ovo je stvarno skandal. Ja sam u novinarstvu veoma dugo, oko 30 godina, i znate šta, ja se zaista sećam se raznih situacija, ali u poslednjih 10 godina ili 15, da se ovako brutalno novinari napadnu, toga se zaista ne sećam. I ovo je skandalosno. Ako se ovako bude obračunavalo sa medijima, čija nam se uređivačka politika ne sviđa, pa to je, znate šta. Mada mene ništa ne čudi od sledbenika Dimitrija Ljotića. Ti fašistički metodi gdje ćete vi dovesti da pretučete neistomišljenike, znate šta, to samo gledali možda na početku, negde sredinom 20. veka i gledali smo nekim situacijama, ali ovo je stvarno u 21. veku da se pojavljaju takve stranke ekstremističke koje propovedaju i sprovode nasilje nad novinarima i nad ženama, to je nedopustivo. Novosadska televizija, Studio B, Radio televizija Pančevo i mnoge druge medijske kuće oštro su osudili divljački napad na novinarke televizije Pink. Pa da pogledamo saopštenje. Ovaj brutalni fizički napad i još jedan su dokaz da Dveri i njima slične nazovi političke organizacije imaju samo jedan cilj, da nasiljem, silom i bezumnom agresijom ostvare svoje ciljeve.
Fizički nasrtaj na novinare posebno je teži jer su u pitanju dve žene i jasno govori o kukavičluku Dveri i njihovih pristalica. Studio B Novosadska televizija i radiotelevizija Pančevo zahtevaju od državnih organa da se akteri ovog divljačkog napada privedu pravdi. To što samo radimo svoj posao ne znači da treba da budemo pokretne mete za divljake kojima se ne dopadaju pitanja koja postavljamo. Također zahtevamo reakciju i svih novinarskih udruženja. Vreme je da svi konačno kažemo ne nasilju i napadima na novinare, kako se ovakvi napadi ne bi ponovili. Ako se ništa ne preduzme, ostaje samo jedno pitanje. Ko je od nas sledeći? Ministar Nebojša Stefanović za televiziju Pink izjavio je da je napadač novinarke priveden i da će biti predat nadležnim organima. Policija je saopštila da je priveden DV 72. godište iz Lučana zbog napada na Gordanu Uzelac, te da se radi na utvrđivanju odgovornosti zbog više međusobnih tuča do koje je došlo na ovom skupu. O ovom brutalnom napadu ćemo razgovarati večera sa mojim gostima. Kolega Nemanja Starović, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. I gospodin Đorđe Vukmirović, novinar, dobroveče i dobrodošli. Dobrodošli. Hvala vam, dobroveče i hvala vam na poziv. Da čujem komentar. Svi smo u šoku, čudu da se ovakve stvari mogu desiti, da novinarke koje rade svoj posao, koje pošteno, odgovorno rade svoj posao, mogu biti ovako brutalno napadnute od strane, još posebno žene, od strane muških, nekih kojima ne odgovara nešto što samo oni znaju. Pa mislim da zaista ove slike koje smo gledali na početku vaše specijalne emisije su bolje od bilo kakvog komentara koji mi možemo zaista večeras dati. Slika sve govori, slika je sve rekla i moram reći da je današnji dan zaista tužan dan, ne samo za slobodu medija u Srbiji, već i za izgradnju političke kulture, kulture dijaloga koje svi nekako težimo. Mislim da je gospodin Dmitrić rekao da zadnjih 10-15 godina nije zabeležen incident ove vrste, da su na ovako brutalan način napadnuti pripadnici ove važne profesije, a pogotovo je strašno kada vidimo da se radi o dvema damama. Dakle, mislim da je merilo odgovornosti svih učesnika, ne samo u političkom, već u društvenom životu, a naravno i pripadnika ovih svih naših medijskih profesija, da najoštrije osude sve ovo, bez obzira slagali se ili ne slagali se ideologijom onih koji su ovo počinili. A kada govorimo o organizatorima, njihova odgovornost je apsolutno nesporna. Vidimo i na snimcima da su postojali pripadnici redarske službe obezbeđenja, što je i po zakonu neophodno kada se prijavljaju ovakva vrsta skupa. I meni je potpuno neverovatno, dakle, da oni ili nisu mogli ili nisu želeli da spreče ovako brutalno nasilje. Naravno da istražni organi reda moraju dati svoju zadnju reč, ali mislim da to nije dovoljno i da je potrebna jedna zaista opšta društvena osuda, jer ne smemo dozvoliti da nas neke, ja sad moram da kažem, marginalne političke grupe, i nije to vrednostni sud, dakle govorimo o organizaciji koja ima 1, 2 ili 3 odsto podrške u javnosti, da nas svesno uvlači u jednu spiralu nasilja, u jedno vreme i događaje koje smo svi uspešno ostavili na sreću iza nas. Da, moramo da prokomentarišemo i odgovornost medijskih udruženja koji su reagovali posle određenog vremena i to vrlo blago. Pa najprej bih pridao da neku reč o ono što je uvaženi kolega Starović rekao. Mi koji se bavimo poslom turubnim, kako se vidi po današnjem događaju, često imamo probleme sa rečima. Imate događaje za koje ne možete prosto, makoliko bili iskusni, makoliko se trudili i makoliko bili elokventni, ne možete da nađete prosto prave reči. Ne možete da ih zgusnete u reč, ne možete da ih stavite u reč. To su događaje velikih katastrofa, strašnih mnoštva ubistava, velikih pogibija i naravno to su događaje velikih sramota. Ovaj koji mi pokušavamo da analiziramo danas je događaj velike sramote. Sramote pre svega onih koji su napali dve nedužne žene. Žene koje su časno i profesionalno obavljale svoj posao i mislim da ne treba da propustimo priliku da bez obzira što mi nismo televizija, odnosno vi niste televizija s nacionalnim pokrivanjem, ali treba da kažemo nešto što čini mi se, bar u onom što sam ja čuo, danas još niko nije rekao. A to je
nedvosmislena, profesionalna, ljudska i svaka druga podrška tim dvema ženama da ostanu hrabre i da ostanu stamene i da nastave svoj posao da obavljaju časno i hrabro kao što ste radili do sada. To je u ovom trenutku izuzetno važno. Ja vam to govorim s iskustvom novinara koji je za 35 i više godina bavljenja ovim poslom prošao bezbroj faza u kojima se možete pokolebati, u kojima možete izgubiti hrabrost, u kojima vam se može učiniti da to nema nikakvog smisla, ali moram da priznam da ovako drastično nisam nikad doživeo ni video. I otuda je, dakle, podrška i nas, kolega, profesionalaca i svih drugih ljudi, dobrih i čestitih namera tim dvema divnim mladim ženama da ostanu čvrste, da se oporave i da nastave svoj posao da obavljaju valjano, kao što ste radili do sada, veoma važno. Što se pak tiče saopštenja, nisam ni malo iznenađen oklevanjem, odnosno otezanjem da se, nazovimo to profesionalnim udruženjima, oglase da televizija Pink, matična kuća ovih dveju koleginica, nije, da tako kažem, podigla toliko buru u javnosti, da nije bilo reakcija, odgovarajućih reakcija državnih organa. Pitanje je da li bi tih saopštenja i bilo i kako bi ona zapravo bila. Ako se ne varam, jedno od udruženja je čak najpre izašlo s jednim saopštenjem koje je bilo potpuno nesuvislo i koje je izražavalo samo solidarnost sa koleginicama, pa onda se bavilo sasvim 15 minornim stvarima, da bi onda posle shvativši sopstvenim moralnim kriterijumima užas ovoga što se dogodilo, nego uplašeno pred pritiskom javnosti, je onda se opustio osobu. Dakle, izgovarajući ovo, govorim vam i sud o njihovom ponašanju. Dakle, sve je politička kalkulacija, jer to već odavno, nažalost, ovo govorim sa zaista iskrenom tugom, odavno već nisu profesionalna udruženja, bar ne na način kako bi ona trebala da budu. Nekom ko nas večera sluša će ovo što ću sad reći izgledati kao lamentiranje od nekim drugim vremenima, ali nek zvuči i tako. Ja sam u udruženje novinara Srbije primio 1984. Dve godine pošto sam profesionalno počeo da se bavim novinarstvom. Bio sam veoma ponosan kad sam primljen i primljen sam posle ispita koji sam polagao petrojica mojih kolega u aktivu novinara Sombora i Apatina u tom vremenu, koji su veoma kompetentno i veoma strogo podcenjivali da li sam profesionalno, moralno i na svaki drugi način zaslužio da budem član jednog tako važnog i jednog tako uzvišenog udruženja. To udruženje je danas došlo tu gde je došlo, ne samo ono, nego i sve drugo, što mnogo više liči na grupe za pritisak, a manje na udruženja, i onda se ne trebamo čuditi ni ovakvim reakcijama, prvo okasnenim, a onda reakcijama u kojima se prave lažne simetrije. Da, osuđuje se, ali se dodaje da se relativizuje, što inače nije ništa neobičajeno i svakako priliči više saopštenjima političkih partija nego profesionalnih ili esnafskih udruženja. Da, moramo da pohvalimo da je policija odmah reagovala i uhapsila napadača, ali opet, da li novinari treba da se boje da rade svoj posao? Pitanje za obojicu. Novinari ne treba da mistifikuju svoj posao. Kad to kažem, možda će zvučati disonantno u nekom opštem stavu, rekao sam to i malo čas, ali ako hoćete da budete novinar, vi morate da znate da morate da budete hrabri i da je nemoguće baviti se novinarstvom da to ne nosi određeni rizik. Ja sam, dakle, za 35 godina, koliko sam se bavio poslom, radio prvo u jednom ideološkom obrascu, pa je on podrazumio jednu vrstu hrabrosti. Onda sam radio u strašnim ratnim vremenima, bio ratni izveštar, svakog dana nosio glavu na ratni pazar, jer je to bila cela obavljanja jednog posla. I paralelno s tim raspravljao sa svojim kolegama, tad sam bio dopisnik najpred Dnevnika, a onda kasnije dopisnik Tanjoga i Sombora, koji tamo nisu hteli da idu sa pričom da su oni protiv rata. A ja sam kao za rat.
Pa ja sam protiv saobraćajnih nesreća, ali kad se desi napolju saobraćajna nesreća, ja ostavim sve, idem da izveštavam, ja sam novinar, ja nisam činovnik. Dakle, moje je da izveštavam od svuda gde se nešto dešava što zanima gledalce kojima se vi obraćate ili čitalce kojima sam se obraćao, pošto sam uglavnom bio novinar u pisanim medijima. Dakle, ne može se baviti novinarstvom, bar ne na ozbiljan način, a da to ne podrazumeva rizik. To i svaki novinar treba najpre sa sobom da raščisti hoće li se baviti tim ili neće. I ništa tu nije u tom izboru nečasno. Ako ćete se baviti, onda morate biti hrabri. Ako se nećete baviti, onda ako niste dovoljno hrabri za te rizike, onda kažete to sebi i povučite se. Ima 1000 časnih poslova drugih. Ništa tu nije sporno. Jedino što je tu strašno i licemerno jeste vaditi se ili opravdavati se zato što ne smete da radite svoj posao na nešto 15. što su moralni principi. E sad, ovo što ja govorim može nekom da zazvučati da novinare ne treba štititi, da ne treba da se povede ozbiljna akcija, ovo nas opominje na to da novinari budu zaštićeni. Novinarima se mora obezbediti da rade svoj posao. Hrabrim ljudima, ove devojke su hrabre žene, hrabre mlade žene. I nemoguće je ili je strašno da ovo što se desilo danas ne promeni srpsko društvo. Ovo je toliko veliko da bi moralo da promeni srpsko društvo. Bez obzira na brutalnost onih koji su organizovali ovaj skup i koji su očigledno spremni na brutalnost, na strašnu brutalnost i kojih se mnogi boje. Ne trebate zanemariti činjenicu da mnogo onih koji su oklevali danas da se oglase, uključujući udruženja koje smo pominjali, su kalkulisali da im ovi ne dođu pod njihov prozor. Dakle, nisu se opredeljivali prema principima, nisu se opredeljivali novinarski hrabro prema svom poslu i odgovornosti svog posla, nego prema sopstvenoj kalkulaciji, a šta ću bolje da ja to ne govorim, doći će i meni. E pa ne možete tako, ne možete biti licemerni. Dakle, društvo posle ovog bi moralo da se promeni i osuda bi morala biti opšta i ovo što je mladi kolega Starović rekao, konsekvence, ne samo za ovog zlosrećnika zapenjenog koji je, vidjeli ste to, izbezumljeno lice kojeg svako mora da se uplaši, ne samo za njega, možda najmanje za njega, jer je on očigledno eksponent cele ove zlosrećne priče koja se poziva na najizvršenije srpske vrednosti, a zapravo funkcioniše možda ih najdrastičnije gazeći u jednom trenutku cele naše zemlje. Samo da se negde nadovežem, ako mi dozvolite u jednu minutu, potpuno ste pravo, gospodine Vukmiroviću, da novinarski posao zahteva određenu vrstu hrabrosti, profesionalne građanske hrabrosti. Međutim, mislim da postoji još jedna dimenzija ovde koja je jako bitna i koju je gospodin Dmitrić, glavni odgovorni urednik informativnog programa Pinka, i rekao tokom svog uključenja, to je da naše koleginice nisu svesno ulazile u situaciju gde postoji neka gužva, nisu išle sa namerom da provociraju da im se nešto desi, već su radile svoj posao najnormalnije. Znate, one su izašle da čuju tu stranu, da čuju te ljude, šta imaju da kažu, da uzmu izjave od učesnika u tom protestu. Šta bi bilo da je obrnuto, da je televizija Pink potpuno ignorisala taj protest, onda bi oni sa Pinka bili krivi, evo, skupilo se ne znam koliko stotina ljudi, a vi ste se pravili kao da oni ne postoje. Oni su izašli da uzmu izjave i doživjeli su, nažalost, to što su doživjeli. I mislim da moramo dodati tu još jednu stvar. Kasnije smo obavešteni negde oko 19:30 u vreme emitovanja drugog dnevnika RTS-a da kada se ta kolona dvere je uputila prema njihovoj zgradi, da je tu takođe došlo do incidenta, da su kolege sa RTS-a, snimatelje, novinar takođe bili gađeni. Nije došlo do nasilja tog intenziteta, ali je ta matrica nasilja prosto nastavila da se odvija kao da se pred Pinkom ništa nije desilo, kao da to ništa nije strašno. I zato mogu da razumem, iako se možda ne mogu do kraja složiti sa ocenama koje stižu tokom današnjeg dana, gde se prosto i taj organizator pokret dveri naziva fašistima, mogu donekle u smislu da fašizam kao ideologija jeste jedina ideologija koja je donekle determinisana i metodama, svojim metodama, dakle nasiljem, ali čini mi se da i oni sami na nekom simboličkom nivou sami provociraju da budu tako okarakterisani. Znate, ova manifestacija čini mi se danima najavljivana kao marš na Beograd, kao manifestacija gde će dveri sa svojim pristalicama iz svih gradova Srbije doći na Beograd. Vi to vrlo dobro znate čije je to ikonografija i ko je 22. godine organizovao marš na Rim. Radi se o prvoj fašističkoj partiji Benita Mussolinija. Tako da mislim da postoji i određena nivo svesnog ulaženja u sve ovo od strane organizatora i tim pre njihova odgovornost mora biti dodatno ispitana i utvrđena. Volio bih da nije zazvučalo tako da ja sam i onim što sam rekao malo čas i naravno na početku hteo da
istaknem, pričajući o novinarskoj hrabrosti, upravo sam hteo da istaknem hrabrost ovih dveju mladih žena. Upravo hrabrost da rade svoj posao. Nisu one došle u ovaj položaj zato što su se tukle one s nekim, nego zato što su radili svoj posao, a neko ih je napao. Dakle, njihova hrabrost nije sporna. Njihova hrabrost nije sporna. Ona je što više za svako poštovanje. Za svako poštovanje ne samo u ovoj, nego u nizu drugih situacija u kojima su kolege... Dakle, nisu s namjerom srljale u neku opasnost i u rizik, samo su normalno radile svoj posao. I kao što su bezbroj puta do sada radile korektno svoj posao, doživljavaju niz neprijatnosti na konferencijama za štampu i svuda, sasvim neopravdano i to, nažalost, nije, očigledno je trebalo da se desi nešto ovako drastično, da bi se sad konačno i još poneko oglasio ranije, da se ranije oglasio, možda ne bismo imali ovo. Ali teško je to pretpostaviti jer vi ste potpuno u pravu. Ovo nije samo za sebe. Ovo je deo cilja, mnogo većeg političkog cilja. I protest pred Pinkom i Pink su bili samo sredstvo u cilju čiji zajednički imenitelj je proizvesti što već je ovim nasiljem u Srbiji destabilizovati je i pokušati suspendovanjem demokratije doći na vlast. Priča je, mislim, jednostavna u tumačenju, teška naravno kao naša stvarnost, ali mislim da je to to. I se ti organizatori su sprovili, to nije toliko davno bilo, pre godine i pol dana 2016. godine, nasilje u sedištu Republičke izborne komisije. Tada je jedna žena napadnuta. Da, i mi smo tu da osudimo svo nasilje koje se dešava i koje ne može da se toleriše. Srpska napredna stranka je takođe najoštrije osudila brutalni fizički napad pristalica pokreta Boška Obradovića i Milana Stamatovića na novinarku radio televizije Pink Gordanu Zelac, kao i skandalozno i primitivno divljanje malobrojnih pristalica Obradovića i Stamatovića ispred ove medijske kuće. Srpska napredna stranka je više puta upozoravala na nasilničko ponašanje Boška Obradovića i njegovih koalicijonih partnera, navodi se u saopštenju. A da čujemo šta je za novosadsku televiziju, kako je prokomentarisala direktorka i glavna odgovorna urednica Studija B, Ivana Vučićević, ovaj brutalni napad. Zaista smatram da je ovo sramni čin i nešto što je i tekako za osudu od celokupne javnosti, od društva i nešto što ne smije nikada više da se ponovi, da se desi da zaista dve koleginice na ovakav način nastradaju. Zamislite da se još nešto gore desi, one su teže povređene, imaju potres mozga i nadam se da će svega i ovoga izaći jače i da će sve ovo prevazići, ali ovo je strašno da se to dešava, jer ja odmah kada tako nešto vidim, zaista negde pomislim da je to moglo se desi i nečijoj majci, nečijoj ćerci, da moje ćerke ili zaista neko meni bliskom. Strašno je da moramo da u 21. veku gledamo ovakve slike i ja nemam reči. Ono što je mene jako iznenadilo u svemu ovome jeste da nisu reagovali, da udruženja koje trebaju nas, novinare, da zaštite, nisu odmah reagovali, da su tek kasnije usledile njihove reakcije, tek nakon nekih 2 do 3 sata od samog incidenta, i da je to nedopustivo. Zaista se pitam šta sve treba da se desi da bi se reagovalo. Država je odmah preuzela sve što je mogla i, kako smo videli, i uhapšen je i počinilac, ali zaista svi ovi organizatori, svi oni koji su došli uopšte na taj protest, zaista treba da se vidi i povede računa o tome šta zapravo, kako sprečiti da se ovakve stvari više nikada ne dogode. Ovo je strašno brutalan divljački čin koji je za svaku osudu i zaista se nadam da se više nikada u našoj profesiji neće desiti ovakva stvar. Čuli smo komentar i mi se nadamo da se nikada ovako nešto neće desiti i tu smo da podržimo naše koleginice i da osudimo ovaj brutalan napad. Čuli smo komentar. Pa ja moram samo da dodam još jednu stvar, naravno uz puno uvažavanje prema svemu što je gospođa Vučićević rekla, to je ono negde i na liniji svega ovoga o čemu mi večeras pričamo i razgovaramo. Ali meni je jasna jedna stvar. Kako organizatori ovog protesta nakon ovoga nisu obustavili svoje aktivnosti? Kako se taj protest nastavio? Kako je ta kolona nastavila da ide prema zgradi vlade Srbije, prema sedištu radio televizije Srbije? Kako je prosto taj nedostatak svesti da se desilo nešto zaista strašno i da to zahteva reakciju, barem u tom vidu da se te aktivnosti u jednom momentu prekinu? Dakle, meni to nije jasno i prosto očekujem da čujemo barem neko i ole suvislo objašnjenje ili obrazloženje od organizatora protesta. Ja ne očekujem takvo objašnjenje. Vratit ću se na početak onog što sam rekao na početku. Dakle, rekao sam, ovo je dan, ovo je događaj ogromne sramote. Objašnjenje za ovo što je kao sopstveno, a mislim i kao dilemu svih nas postavio kolega Starović, je u činjenici da je sram, stid su postali najdeficitarnija stvar u Srbiji.
ono što mene, vas ili ljude koji većinu, ogromnu većinu ljudi koji nas slušaju zaustavlja jeste sramota, stid. Dakle, ne idemo preko granice stida, to određuje naš integritet, naša ličnost, naš identitet. Imate mentalni, imate naročito politički obrazac koji je lišen stida. Posle, kad stvari prihvatite tako, imate mnogo dokaza. U ostalom, da li bi neko ko poznaje stid potegao rukom na ženu? Dakle, ostavimo i novinarku, ostavimo i svetu, da li bi potegao na ženu? Da li bi to potegao na javno mesto? Dakle, neko ko poznaje stid, to ne bi uradio. Dakle, ovo je obrazac koji ne poznaje stid i za njega je potpuno svejedno što više. Ja mislim da ima mnogo više likovanja i radovanja što je proizvedena buka, frka i to, nego što postoji stid, moramo reći stid ili griža savesti, što se desilo griža savesti, odnosno stid koji bi proizveli potrebu da se bar izvine, bar da se kaže, da se ogradi od jednog koji je napravio ili tako nešto, neće se da... To ih nije briga prema tim našim koleginicama, radi se o teškim telesnim povredama, dakle to nisu najmanje stvari. Neće se nažalost saglasiti ili će se saglasiti potpuno okasno, ali opet nekom lažnom simetrijom i opet nekom potpuno besmislenom pričom. Mi danas to imamo u Srbiji, nažalost imamo to kao recidiv prethodnog vremena, eskalirao je danas, voleo bih da nisam u pravu, ali ako ne budemo svi dovoljno jedinstveni osudi, ako ne budu dovoljno drastično kažnjeni, ne samo oni koji su udarali, nego i oni koji su ih direktno ili indirektno podstakli, bojim se imat ćemo još ovakvih tužnih i turobnih povoda za razgovor kojih se zapravo mi normalni ljudi svi stidimo, mada ni na koji način nismo akteri niti učesnici toga. Da, ali moramo da prokomentarišemo, televizija Pink je privatna televizija i ona samo odlučuje u uređivačkoj politici. Pa naravno, u skladu sa zakonom, u skladu sa profesionalnim uzusima, u skladu sa profesionalnim kriterijima koje postoje. Dakle, to nije ništa sporno, ali znate, ako smo civilizovano društvo, kako želimo da izgradimo, ja verujem da smo u toj velikoj meri uspjeli, da smo odmogli na tom putu, moramo da se pridržavamo nekih osnovnih vrednosti. Dakle, sloboda okupljanja, sloboda protestovanja, apsolutno da, svako ima pravo da protestuje protiv bilo koga, ako hoće 1000 dana zaredom, ali niko nema prava da baci kamen ili, daj Bože, da učini ovo što je, nažalost, danas učinjeno. I prosto, taj nedostatak svesti je nešto što mene šokira i plaši me šta možemo očekivati u narednim danima. Znate, mi se nalazimo trenutno u situaciji kada ne postoje povišene političke tenzije. Imamo jedan zavidan nivo političke stabilnosti u društvu. Šta nas može očekivati za mesec, dva, tri, šest meseci kada se još dodatno uzavru političke tenzije, kada budemo imali neki izborni ciklus i tako dalje, kada sada na jednom skupu od 300 ili 350 ljudi imamo ovakve scene. Šta možemo očekivati ako dođe do skupova koji će prisustvovati nešto više ljudi i kada će teme tih skupova biti nešto ozbiljnije nego što je bilo ovo danas? Da, sada ćemo čuti i kako komentariše ovaj brutalni napad naš kolega Milankov, Miroslav Milakov, kolega novinar Radio Televizije Pančevo. Evo ja, u ime redakcije i menadžmenta Regionalne radio i televizije Pančevo, mogu samo da kažem da sam zgrožen povodom ovog divljačkog napada koji se danas dogodio na novinarke televizije Pink Gordanu Zelac i Maru Dragović tokom protesta Zveri. Jednostavno, stvarno sam šokiran onime što sam uspeo da vidim i ono što je obelodanjeno u svim informativnim mislima, pa tako i na vašoj televiziji. I ovakav jedan brutalni fizički napad je još jedan samo dokaz po meni, po nekom mom ličnom mišljenju za Dveri i njima slične nazovi političke organizacije imaju samo jedan cilj da nasiljem, silom i ovakvim nekim stvarima pokušavaju da ostvare svoje ciljeve. Nije ovo prvi put da predstavnici Dveri napadaju žene. Imali su priliku to da vidimo i kada su bili i izbori, to je jednostavno jedan kukavičluk. I što se naše redakcije tiče, mi zahtevamo od državnih organa da aktere ovog divljačkog napada što pre privedu pravdi, jer to što samo radimo svoj posao ne znači da treba kao novinari da budemo pokretne mete za divljake kojima se ne dopadaju pitanja koje novinari postavljaju. Mislim, jednostavno postavljamo i mi sami sebi ovde pitanje u Panču, postavljam i vi u Novom Sadu, šta je sledeće, da li će se nama nešto slično desiti šetajući ulicom. Jednostavno, nemam šta da kažem, nego samo da ponovim da sam zgrožen onim što sam video i da najoštrije u ime redakcije Radio Televizije Pančevo i u moje lično ime kao glavnog urednika osuđujem ovakav napad.
Kolega Milakov istakao je jednu stvar, a to je da ne samo što su napadnute novinarke, već su napadnute žene, i to od strane muškaraca. Komentarisali smo to u ovoj emisiji već. To je sramota, to je sramota par excellence, mislim, ovo što je Nemanja govorio malo čas, svakog, odnosno što smo zajedno konstatovali, svakog bi to razumnom materijalno stil, prosto je neshvatljivo da potežete rukom na bilo koga, na kraju krajeva, na ženu naročito. I to je pomenuto i u nekim od ovih reagovanja, naravno, potpuno suprotno onim vrednostima za koje se Dveri tobož zalažu, dakle, onim najiskonskim vrednostima našeg naroda. Svako ko doista pripada ovom narodu i pripada njegovoj izvornoj tradiciji zna da su majka i žena i sestra gotovo božanstva u Srba. Mislim, to je prosto, ne može se zamisliti tako nešto. Ovdje imate ono zapenjeno ludačko lice čovjeka koji hoće da ubije mladu ženu. Što, mislim, to je prosto toliko strašno da vas izvede iz profesionalnog rakursa. Uvede vas u ljudski rakurs i potpuno vas porazi. Ko nije osetio sramotu zbog drugog, kako to klinci danas kažu, transfer blama ili kako se to kaže, gledajući ove slike, to je stvarno bezizan čovjek, to je stvarno strašno. Dakle, ovo je poraz jednog principa i poraz jednog ideološkog obrasca, odnosno jednog pokušaja ideološkog obrasca koji sebe predočava kao domaćinski, patrijarhalni i tako dalje. Tu mislim i na Obradovića i na Stamatovića i sve satelite koji su okupljeni oko toga obrazca. Mislim da je sve obezličeno danas i da se sve pokazalo u pravom svetlu upravo danas na ovim strašnim događajima. Žao mi je što su ove dve mlade žene bile brutalne žrtve tako nečega, ali se sve zaista pokazalo drastično danas. Ja bih se svakako još jednom vratio na odgovornost organizatora ovog protesta, naravno na pokret Dveri, na pokret gospodina Stamatovića, pokušavajući negdje racionalizujem celu stvar, da se stavim u njihove cipele, da pokušam da samo te sramote koje govorite, gde postoji transfer neprijatnosti koji da se organizator prema svima nama kao pripadnicima ovog društva, pokušavajući da na neki način racionalizujem njihovu logiku, kretao sam od toga da su, ako možda i nisu sve ovo sami organizovali, ako nisu mogli da iskontrolišu incident koji je, strašni incident koji se dogodio, ali da su u krajnjoj liniji morali biti svesni rizika koje organizacija takvog skupa nosi. Bez obzira što se radi o svega nekoliko stotina ljudi, to su uglavnom bili Obradovićevi Čačani, mislim da je taj najbrutalniji nasilnik iz Lučana, Stamatovićevi Zlatiborce i tako dalje. Znate, postoji ona formula koja kaže da se sva istorijska dešavanja u svojoj prvoj iteraciji događaju kao tragedija, drugih puta kao farsa. Iako posljedice su sve samo ne farsične prema ovim našim dvema koleginicama, ali možemo negde povući paralelu sa Veljenim Čačanima 2000. godine u Beogradu. Iako Srbija 2017. nije ni nalik onoj Srbiji od 17 godina ranije, iako energije koju je Velja sa Čačanima nosio ne može se poredi i ovo danas jeste farsično s ovih nekoliko stotina ljudi, ali čini mi se da se pokušava napraviti te vrste istorijskih paralela danas. Jedino u što se uzdam, naravno, to je da je Srbija mnogo napredovala odnosno na 2000. godinu i da i mi dajemo večeras barem svoj mali doprinos time da se svi kao društvo na neki način izdignemo iznad svega ovoga i da ne dozvolimo da ovo bude seme i klica našeg povratka u neko tužno vreme. Ali ja moram da se vratim na novinarsko udruženje. Možemo li da konstatujemo da se jedno udruženje nije oglasilo, a iz Novog Sada je? Pa ja time uopšte nisam iznenađen, naprotiv. Rekao sam u prethodnom izlaganju da je pitanje šta mi više možemo nazvati, bez obzira kako se oni zovu, novinarskim udruženjima, a šta su zapravo realne grupe za politički pritisak. Dakle, po mom dubokom ubeđenju, na našem tom esnafskom nebu udruživanja više ništa ne postoji osim grupe za pritisak. One su politički orijentisane i one funkcionišu samo u okviru koje definiše njihovo političko opredeljenje. Lako se nazvati danas ovoj zemlji, u svakoj zemlji, i demokratskim, i novinarskim, i ovakvim, i onakvim. Međutim, vi morate delima da pokažete da to zaista jeste ili to zaista niste. Mislim, nije, kolega Starović je sad rekao, Srbija je mnogo više razumela. Mislim, Srbija je prošla i previše cena platila da ne bi razumela. Većinska Srbija. I ne možete
kako se to nekad govorilo, da je prodajete tako lako rok za sveću. Mene ne iznađi da se ima još nekih udruženja da se nisu oglasila, uključujući i Noska koje ste vi pomenuli. Sve je to dakle u jednom obrascu i neću da optužujem nikoga, ali ima, nažalost, ne mogu da to kažem direktno, ali ima, nažalost, možda. Ima, nažalost, mnogo onih koji se raduju što se ovim dvema kolegnicama to desilo. Doživljaju to kao satisfakciju za neki svoj politički pristup ili rakurs za to. Ono što nismo dotakli dovoljno, vi to možda manje osjećate, ja to mogu da relevantno savršim u dugom nizu godina. Naše društvo je i u novinarskom smislu 27 godina podeljeno drastično, kao i na svim polovima. Novinarski taj segment je podeljen na dva dela. Jedan koji, po mom dubokom ubeđenju, je spreman da plati cenu borbe za interes svoje zemlje, naravno i za istinu i za čitalac, ali i za istinu svoje zemlje. I drugi koji se bori samo za sebe i svoj politički obrazac. I ta dva segmenta se nikada neće izmiriti. Iluzorno je to očekivati. I zato je iluzorno očekivati da se sad stane u zaštitu nekog drugog, makar mu se desilo i ovako nešto strašno kao što se desilo danas, mada bi osnovni moral, pre svega ljudski, pa onda svaki drugi tražio upravo takav stav. Da. Da čujemo kako je prokomentarisao brutalni napad analitičar Dejan Vuk Stanković. To je prvorazredni politički skandal. To je događaj bez presedana u nekoj našoj istoriji višestranačkog sistema u poslednjih 27 godina. Napadnute su novinarke televizije Pink, najpre ugrožen je njihov fizički integritet, ugrožena je njihovo pravo da se bave svojom profesijom i najzad ugroženo je njihovo pravo da se tom profesijom bave onako kako oni misle treba da rade. Dakle, vrhunski primer političkog ekstremizma, dokaz da su poražene političke opcije na izborima poprilično nervozne i besne, dokaz da ne prihvataju osnovna demokratska pravila igre, a istovremeno izazov kako za ostatak političke elite da se ujedini i osudi ono što je kršenje osnovnih pravila demokratije i isto tako neka vrsta obaveze države da čitavu ovu stvar dovede do kraja. Ovaj događaj ujedno je stvar konkretnih izvršilaca i stvar onih koji su žrtve. Žrtve su nevini novinari televizije Pink, a izvršilci toga, nažalost, pripadnici jedne političke stranke koja je zastupljena u parlamentu i koja se zalaže ili deklarativno, razume se samo deklarativno, za neke slobodarske tradicije i patriotizam. Bojim se da ova verzija i slobodarstva i patriotizma je potpuno apsurdna i politički traumatična i da će i javnost u Srbiji i politički akteri se distancirati i osuditi takav jedan gest. Nažalost, ovo nije toliko neočekivano, bez obzira na to što je vrlo upečatljivo, jer u našem društvu je stvorena jedna vrlo otrovna politička, medijska atmosfera. Mnogo se lakih ocena i etiketa iznosi na račun vlasti. Previše se lako kod pristalica određenih političkih opcija pojavljuje uverenje da Pink, Informer ili neka treća televizija koja ne sledi njihove političke stavove ne predstavlja mediji. Dakle, mnogo lako se definira različito mišljenje i kao posledica toga vi imate primjenu političkog nasilja dok neko obavlja svoj posao i to u sred bela dana u Beogradu. Sa nama u studiju naš kolega novinar Milorad Bojović. Da čujemo vaš komentar o ovog brutalnog napada i skandaloznog današnjeg dešavanja. Ja sam novinar bio dosta dugo, sad sam trenutno na izletu u jednu drugu delatnost koja je bliska novinarstvu, ali ja ne pamtim da se nešto slično desilo kao što se desio ovaj napad na dve novinarke danas. Ja uopšte ne razumem kako organizator nije mogao da iskontroliše da do toga ne dođe. Pogotovo što je razlog organizovanja protesta potpuno nejasan.
Dakle, to što su Dveri i Pokret koji vodi gospodin Stamatović... Šta je bio formalno povod za organizaciju ovog vaša? To nisam siguran da baš znaju ni oni, ali to što se vama ne sviđa, što vas neko ne stavlja u privatne novine ili u program privatne televizije, nigde u svetu nije razlog za protest. Ja nisam razumeo da su oni želeli išta drugo osim da se desi incident. I to što su želeli, to se i desilo. Vi vidite, sa njihove strane nije došla nikakva reakcija. Oni nisu ni demantovali, nisu osudili, ništa nisu uradili. Dakle, sve što su oni želeli da postignu, očigledno su postigli. Skandalozno je što nisu prišli koleginicama da pomognu. Pa gledajte, ta struja političara koji dolazi iz okoline Čačka i oni imaju dugu tu istoriju, tuče novinara. Ja ću vas podsjetiti, Velimir Ilić je baš ovde u ovoj televiziji započeo te napade na novinare kad je napao tadašnjeg našeg kolegu Vladu Ješića. Nije ga fizički udario, zato što mu je bio dovoljno daleko, ali je šutno njegov fasciklu. Dakle, to je nekako njihov politički kredo. U nedostatku boljih argumenata, onda se oni hvataju batina kao ključnog argumenta da svojim biračima pokažu kako treba da se ophode. Smatrate da je u stvari jasna namera bila da se napravi neka vrsta incidenta? Vidite, ja od izbora, parlamentarnih izbora 2014. verujem da svi protesti koji se organizuju imaju samo jedan cilj, a to je da izazovu destabilizaciju Srbije, da se dese neki novi izbori, ne bi li oni nekako uspeli da se domognu nekih poluga vlasti. Spominjali smo incident u Republičkoj izbornoj komisiji. Tako je, kada se... izbora 2016. godine. Isti akteri su. Boško Obradović pojavio kao fantom iz opere gore i napadao žene tamo po Skupštini, da. Sjećamo se toga. Nije to zapravo važno. Ovde je važno da cijela Srbija, novinarska Srbija, mora da brani koleginicu Zelac i koleginicu Maru Dragović. Zato što braneći njih, brane kompletno novinarstvo Srbije, nisu više važne pojedinačno ni koleginica Zelac, ni koleginica Dragović. Važno je to da se brani novinarstvo Srbije, jer ako se prećuti napad na njih danas, prećutaće se napadi na svi sledeći napadi ako ih bude. Ja ću vas podsjetiti. 2011. godine smo koleginica Jelena Spasić i ja bili predmet, posle, to je 1989. bio takav predmet kada je Janez Janša suđen za izdaju zemlje i mi smo bili pokušani da budemo osuđeni za izdaju zemlje zbog teksta koji je objavio Građanski list, tada čiji sam urednik bio, da vojska nije spremna za rat. Polovina novinarskih udruženja nas također nije branila. Nisu shvatali da ako ne brane nas dvoje, ne brane profesiju. Mi ovde ne branimo večeras pojedinačno ni televiziju Pink, ni Politiku, ni Gocu Zelac, ni ovu drugu novinarku. Mi ovde branimo novinarstvo. Novinare niko ne sme da tuče. Novinari su gospoda koju treba, ili gospođice i gospođe koje treba uvažavati, jer one to ne rade zato što je njih na to neko prisilio. One to vole da radi i treba im obezbediti uslove... U cilju informisanja naše kompletne javnosti, svih građana Srbije. Informisanje javnosti je ovako jedan težak pojam koji vučemo iz komunističkih vremena. One su došle na posao. Niko ne smije da ih tuče na poslu, što bi rekao Slobodan Milošević, niko ne smije da vas bije. Šalim se sad malo, ali mi stvarno večeras branimo pravo novinara da budu novinari, da izveštavaju i da im ne fali dlaka s glave. Tako je, ali i osuđujemo. Osuđujemo napad na novinare dok rade svoj posao, osuđujemo napad i na žene. To što su njih dve žene daje posebnu težinu čitavom incidentu. Mislim da su razni sagovornici danas to već potencirali. Politički program Dveri zasniva se na zaštiti porodičnih vrednosti. Ako žena nije porodična vrednost, oni zapravo kažu da je žena stup porodice, onda oni očigledno smatraju da ove dve novinarke nisu žene i da one nisu nikakav stup porodice ni stup društva. Dakle, to što se desilo, Dveri pod hitno moraju da osude, ili ćemo verovati da je njima u interesu bilo da se desi ovaj incident, ili da se desi neki incident širih razmjera. Da čujemo samo, na vezi imamo, izvinjavam se što sam prekinula kolegu Nemanju, na vezi imamo našeg kolega autora emisije Geopolitika, Milorada Vukašinovića.
Dobroveče, ako se može reći da je dobro. Pa dobro, ja ću ipak reći dobroveče. Da, pratili ste dešavanja, pa kako komentarišete ovaj brutalni napad? Pa pre svega pridružujem se naravno apelu onog dela novinarske javnosti, nažalost ne mogu da kažem novinarskih udruženja, nego onog dela novinarske javnosti koji je naravno osudio ovaj brutalni napad i tu nema šta da se doda i oduzme. Ono što bih možda rekao, a što do sada u emisiji nije rečeno, to je da se meni čini da je ovaj današnji događaj zapravo jedna igra senki, da su zapravo oni koji su danas protestovali ispred radio televizije Pink i kasnije RTS zapravo radili posao za nekog ko je mnogo moćniji i mnogo uticajniji i čiji je zapravo suštinski cilj da potpuno ovlada medijskim prostorom Srbije. Dakle, radio televizija Pink je simbol ipak jedne uređivačke politike gde se mogu čuti neki ljudi sa nacionalnim stavom. Vrlo sam žalostan što danas ispred radio televizije Pink protestuje politička organizacija koja štiti, navodno štiti srpske nacionalne i tradicionalne vrednosti i smeta im radio televizija Pink, a u isto vreme im ne smeta ono što smo na kraju krajeva čitali ovih dana u drugim medijima, to je da jedna američka korporacija koju predvodi David Petraeus baš ovih dana vrši pravu medijsku ofanzivu na medijski prostor Srbije i želi da kupi pored jedne televizije s nacionalnom frekvencijom još dve televizije i ko zna koliko medija. Takođe koristim priliku da postavim pitanje ljudima iz Dveri zašto se recimo ovih dana nisu oglasili povodom jednog teksta u Blicu gde je brutalno napadnut vrh Srpske pravoslavne crkve i tako dalje i tako dalje. Dakle, bilo je mnogo razloga i povoda da se Dveri, ako su srpska i patriotska organizacija, ograde od pisanja nekih medija, međutim, oni to nisu uradili. Ono što se meni takođe čini, to je da je ovo jedna vrsta testa za čitavo društvo. Dakle, nisu ovde u pitanju samo mediji, nisu u pitanju samo novinari, nego se prosto ovde radi o jednom maniru koji lako postaje deo naše svakodnevice, da neke političke organizacije, ne sve opozicione, ali neke opozicione političke organizacije promovišu nasilje kao metod političke borbe protiv aktuelne vlasti. I to je ono što je neprihvatljivo i to je ono što društvo u celini treba da osudi. Dakle, ovde postoji kontinuitet nasilja. Mi se danas čudimo zašto su napadnute dve novinarke, sutra ćemo se možda čuditi zašto neko napada sudije, policajce na ulici i tako dalje. A zapravo to je deo jedne iste strategije čiji je cilj, čini mi se, da se sve institucije, svi mediji u Srbiji dekonstruišu i da se promoviše jedan princip ulične demokratije koji zapravo vodi direktno Srbiju u anarhiju. Dakle, opet ponavljam, meni se čini da je ovo svojevrstan test za srpsko društvo i u zavisnosti od toga hoćemo li taj test položiti ili ne, mislim na nas koji ovo suđujemo da polažemo test inteligencije elementarne, mi ćemo znati da se odredimo i prema događajima u budućnosti. Znate, imate i da završim jedan sjajan film na YouTube, svi ga gledalci naše televizije mogu pogledati, jer australijskog novinara Johna Pilger, on se zove Rat protiv demokratije. I on je sniman širom Latinske Amerike i nećete verovati, potpuno identičan scenarij se primenjuje danas u Srbiji. Satanizuje se predsednik države, satanizuje se njegov brat, satanizuje se medijske kuće koje profesionalno i objektivno izveštavaju, udruženja novinara se instrumentalizuju tuđe političke svrhe itd. itd. Samo da podsetim i Starovića i vas i Bojovića i Đorđa Vukmirovića koji je govorio pre nekoliko minuta,
da mi ovde u Vojvodini, u Novom Sadu imamo već godinama jedno obskurno novinarsko udruženje koje se zove Nezavisno udruženje novinara Vojvodine, koje baš sve nas pojedinačno napada iz ne znam kojih razloga. Dakle, koje je organizovalo nedeljama, mesecima proteste pod naslovom Podrži RTV. Šta je to nego jedna vrsta pritiska na novinarsku profesiju, jedna vrsta pokušaja da se kroz ovladavanje uređivačkom politikom jedne medijske kuće nametnu i određeni politički stav. Dakle, opet ponavljam, čini mi se, ne znam koliko sam u pravu, koliko će me vreme potvrditi ili ne, ali ovo je jedan test za celo društvo i ja ove događaje shvatam u jednom širem kontekstu, naravno osuđujući napad na koleginica, ali čini mi se da je ovde daleko veći uzbrojik. Eto, toliko. Hvala kolega. Hvala kolega Vukašinoviću. Evo, približavamo se kraju pa ćemo evo, još malo samo dve, tri rečenice prokomentarično. Mislim da je kolega Vukašinović iznao nekoliko veoma zanimljivih i važnih teza i zaista bih se složio sa njim da sve što se danas dešavalo zaista predstavlja veliki test za naše društvo i moglo bi predstavljati prekretnicu u određenom vidu. Dakle, kao neko koja je tu uvek pokušava da vidi čašu kao polupunu, moram da kažem da izrazim neku vrstu nade da bi ovo mogla biti prekretnica od koje ćemo nadalje zaista kao države, kao društvo zavesti jednu nultu toleranciju prema nasilju u političkom životu, društvenom političkom životu, nasilju prema medijima, odnosno od kada ćemo početi mnogo doslednije da primenjujemo propise koji već postoje, koji se tiču odgovornosti organizatora za sve incidente koje se dešavaju na javnim skupovima. Znate, potpuno je neverovatno da organizator ne može da iskontroliše ovakve dešavanja na skupu od 350 ljudi, koliko smo čuli, kada mi imamo daleko masovnije manifestacije u centru Beograda i drugih gradova, gde prisustvuje desetine pa i stotine hiljada ljudi i koje prođu zaista bez jedne polomljene flaše, a kamoli ovako brutalnih napada. Dakle, nadam se da će ovo biti prekretnica od danas pa nadalje, gde više nećemo tolerisati nasilje ove vrste i gde će se mnogo rigoroznije primenjivati odredbe zakonske i podzakonske koje postoje, koje se tiču odgovornosti svih organizatora koje mora imati redarsku službu koju vidimo da je postojala, a koja nije bila dorasla svom zadatku. Ovde postoji jedna važna činjenica koju treba istaći, da smo sve ovakve proteste gledali od početka 90. godina, a na isti način su ih organizovale kako ih zovemo danas popularno, rasističke stranke, to jest sve stranke koje su imale veze sa američkom ambasadom ili britanskom ambasadom. Onda su one išle tamo, napadale TV Bastilju, ako se sjećate, išle su pred RTS i tražile su, Bože moj, svoj prostor na RTS-u da stalno budu na dnevniku, a da niko drugi ne postoji. Ovo mi liči na to i mislim da iza celog ovog protesta zaista postoji jedan širi interes i da nisu ove dve novinarke napadnute slučajno, da su napadnute sa ciljem i da je nesreća organizatora, odnosno kontrolora organizatora, to što je bilo toliko malo ljudi, pa to nije dobilo veće razmere. Hvala vam puno na razgovoru. Nažalost, došli smo do kraja emisije, ali ovo nije kraj podršci našim koleginicama. Još jednom da ponovimo da kolektiv Novosadske televizije osuđuje bilo kakav napad na novinare, osuđuje i verbalne napade koji su česti poslednjih meseci, a kamoli fizičke napade koje su se danas desili.